Bog vam pomogao, dobri moji Srbi, Bog vam pomogao i niko vam ništa ne mogao. Evo mene opet da vam se javim u običajenom terminu i da vam kažem da nemojte misliti da to što ja sedim svake nedelje pred kamerom i što vam pričam neke priče, da osim toga ništa ne radim konstruktivno. Radi se, naravno da se radi. I to ubrzanim tempom se radi. Ubrzalo se sve. Ubrzalo se i vreme, ubrzavaju se i događaji. To vam sve vreme pričam, da ide vreme sve brže i brže i da ćemo vrlo brzo doći do kakvog takvog raspleta. Nećemo ništa pretpostavljati, nećemo ništa nagađati. Jedino mogu da vam kažem da neće biti dobro. Kada vam kažem da imate rezervni položaj, da se pripremite, da odstupite negde na neko mirnije mesto od ovog grada i svakog drugog grada, to nije nikakav poziv na dezerterstvo. Ne, naprotiv. To je taktički potez. Znači, mnogo ćete bolje uspeti da se suprotstavite sistemu ako ste u mestu u kojem nema ni nadzornih kamera, niti bilo čega onoga uz pomoć čega, neću baš sve nabrajati, vi pretpostavljate i neki znaju kako se sve to radi, gde nema kontrole kao što je ovde, pogotovo u Beogradu. Bio sam prošle subote u Kragujevcu, pa ni tamo nije mnogo bolja situacija i tamo se kamere ubrzano postavljaju, tamo se ljudi kontrolišu na razno razne načine, putem razno raznih čipova, u razno raznim uređajima, i onog trenutka kad bude uspostavljena potpuna kontrola, tada će gradovi biti pakleno mesto za život. Ljudi koji budu tada u gradovima biće potpuno blokirani. Znači, zavisit će u svemu od onih koji diktiraju uslove. Zavisit će im hrana, zavisit će vam goli život od njihove dobre ili loše volje. Znači, okupljanje je počelo, toliko mogu da vam kažem. Šta i kako, to već ne mogu. Čućete, kada dođe vreme, sve će se čuti. Nadam se. Ukoliko bude vremena. Ukoliko vreme ne nestane, ukoliko ne nestane ove planete i ne nestane nas. Svaki ishod je moguć. Ovih dana čitam neke vesti i prosto sam zaprepašćen. Prosto ne mogu da verujem da toliko daleko idu da bi pokušali neke razumne i normalne ljude da izbace iz takta, da ih dovedu do granica izdržljivosti, da vide ko će prvi, kako i na koji način da pukne. I onda od njega da naprave strašni primer. Ja svakako neću biti od tih. Mnogo sam lukaviji i mnogo sam pametniji nego što pojedinci misle. Znači, znaću šta treba i kada treba. A ono što je napravljeno da vas iznenadi, da vas opet uplaši, kao što vidite, sad su nekakve majmunske boginje. E sad ću vam reći, te majmunske boginje važe za one koji su postali od majmuna, a za nas koji smo Božije kreacije, majmunske boginje ne postoje. Imajte to u vidu. Znači, za one koji veruju u Darvina, za njih majmunske boginje predstavljaju opasnost. Za mene, kao Božiju tvorevinu, nikada. Čuo sam strašne stvari da se događaju po Evropi. Čuo sam da je Finska odobrila seksualne odnose sa decom od 10 godina. Čuo sam da Danci imaju kupleraje sa životinjama, gde se upražnjava sodomija. Čuo sam da Britanci štampaju nekakve knjige za decu o
tome kako oštre, kako seksualno da opšte, brat i sestra. Znate, sve jedno do druge vesti koje normalnom čoveku izazivaju gađenje, izazivaju mučninu i jednostavno polako uzrasta taj bes, taj gnev u ljudima i jednog dana će doći do toga da se kod nas pojavi možda neki Breivik, jer taj Breivik, znate, on nije ništa slučajno uradio. Sada će me mnogi opet osuđivati zbog ovoga što ću reći, ali taj Breivik je ubijao neke omladince koji su bili na seminaru, Soroševom seminaru. Onda vam je jasno zašto su se oni pripremali. I on je čovek koji je odlučio da reaguje na taj način kako je reagovao, ali je svakako skrenuo pažnju i svakako je svetska javnost saznala šta se i kako dogodilo. Ono drugu stranu priče nisu mnogo pominjali, ali oni koji umeju da čitaju između redova, oni su jako dobro shvatili poruku svega toga. Vi morate shvatiti jednu stvar. Ja sam uvek govorio, prva naša greška je bila kad smo pristali da sa upaljenim svetlima na automobilima vozimo u po bela dana. Druga stvar koju hoću da vam kažem, da smo mi zemlja, jedna zemlja na brdovitom Balkanu, zemlja seljaka na brdovitom Balkanu. Mi nismo zemlja motača kablova. I znate, ovaj mir koji je sada tako sve prisutan u Srbiji, kada nemate nikoga ko reaguje na bilo šta. Pogledajte samo ovog nesrećenog mladića Hrvata koji je nastradao ovde pod vrlo sumnjivim okolnostima. Gledao sam i te fotografije. To je neko ko nije mrtav 139 dana. To nije neko ko je bio u vodi 139 dana ili je bio negde 139 dana mrtav. Za 139 dana on bi se raspao. To telo je imalo potpuno formu. Znate, opet neko od nas pravi budale. Napravili su predstavu od toga. Napravili su nekakav šou koji je trebao da pokaže kako smo mi veliki, lepi, pametni, kako mi želimo opet neko bratstvo i jedinstvo, kako smo mi raspoloženi za sve, kako smo mi otvoreni za svakoga, kako mi širimo ruke svakome. To je tačno. Znate, to je tačno. I onaj neki političar, ne znam koji je rekao, kaže, slobodno bombardujte Srbe, oni će ti onako brzo zaboraviti. I strašno brzo zaboravljamo. A šta ako je taj Matej Periš bio među onima koji su pobacali naše vaterpoliste na Splitskoj rivi u more? Šta ako je on bio jedan od njih? Hoćete opet toliko žaliti za njim? Ja ne znam. Možda je on stvarno bio dobar dečak. Ali je uvek, posle svega što nam se dogodilo u 20. veku, uvek ću imati jednu dozu rezerve. I nikada neću dopustiti sebi da se previše opustim kad su pojedini narodi u pitanju i kad su pojedine etničke grupe u pitanju, koje egzistiraju slobodno ovde kod nas, a mi u njihovim matičnim zemljama nemamo nikakva prava. Osnovna ljudska prava nam se ukidaju. Zato, braće moje, drugovi moji, budite uz nas. Pojavit ćemo se uskoro. A onda kada se pojavimo, budite sa nama, budite hrabri i krenite za nama. Ne mogu da vam obećam ništa. Samo ću vam obećati da ćete sačuvati svoju čast i svoj obraz i da će se vaša deca ponositi vama. Hvala vam i budite mi dobro. Čuvajte se i povucite se kad bude vreme, a vreme dolazi. Hvala vam i nadam se da se čujemo i iduće nedelje.
S Bogom.